Nedaleko od Boljevca, u selu Dobro Polje, daleko od grada, gužve i najbližih komšija, svoj novi život započela je Novosađanka Nataša. Kupila je manje od 10 hektara i odlučila da ovdje živi sama, okružena šumom, prirodom, tišinom i divljim životinjama. Kada čujemo ovakvu priču, nameću se mnoga pitanja. Zašto je sigurnost grada zamenila životom u samoći i šta je pronašla na mestu od kojeg bi mnogi pobegli? Nataša, šta jednu ženu iz Novog Sada samu dovodi na ovakvo mesto? Pa već 30 godina mi je bila želja da uzem neko imanje pored Rtnja. U stvari u okolini Rtnja. I posle skoro tih 30 godina sam odlučila da je vreme da počnem da ga tražim. Ideja mi je bila da napravim jedno samoodrživo domaćinstvo gde ću moći da primam ljude na eko kamp, da bude edukativnog karaktera, radionice razne vezane za prirodu, za zemlju, za naše iskonsko, da napravim jednu mogućnost onima koji su zainteresovani da osete šta je to živeti u prirodi, da mogu da dođu ovde i da osete pravu prirodu. Znači, neorganizovane, sređene, pokošene, male kampove, nego stvarno u divljini da budu prisutni. Ti si jedan deo svog života živjela i u inostranstvu. Da, živela sam u Španiji na Kanarskim ostrvima, pošto mi je tada, u stvari u životu mi je bila želja, ja pratim svoje želje, i u životu jedna od želja mi je bila da budem okružena morem, pošto obožavam leto i more. I ukazala mi se prilika da odem 2014. ja mislim, na Kanare i tamo sam provela 6 godina. Tamo sam živela 6 godina i radila. I kasnije, za vreme korone, sam se vratila nazad. I počela da tražim imanje. Ovo imanje je jedna od mojih želja. Koliko dugo je trajala potraga za ovakvim imanjem? 2 godine sam tražila. 2 godine sam tražila, ne mogu da kažem da sam aktivno svaki dan gledala ove imanja, ali 2 godine sam tražila i sve što sam nalazila do ovog imanja, svakom sam nalazila neku zamerku, u stvari na svakom je nešto falilo. Kada sam stigla ovde, kada sam stala na ovu zemlju, samo mi se srce otvorilo i znala sam da je to to. I ni manje ni više nego 10 hektara. Da, krenula sam od želje za 1 hektarom po Anastasiji, pošto je 1 hektar dovoljan za jednu porodicu. Međutim, tokom mog putovanja kroz život i dodavanja ideja ili menjanja ideja, sam došla do 10 hektara, da je to optimalno za ovo što hoću da napravim od ovog imanja. Koji su tvoji planovi za budućnost? Da ovo imanje zaživi tako kako sam ga i zamislila. Da se bavim prirodnom poljoprivredom. Ovo je organsko imanje, ne koristim veštačka đubriva. Ovo mi je sada 3. godina konverzije, znači od sledeće godine ulazim u organski status. Još uvek je to u nekim početnim fazama, ali svo bilje koje je ovde, svo voće u stvari koje je ovde je voće koje sam zatekla. Tako da se bavim branjem i plan mi je i prodajom. I toga. Ove kuće i ovo sve što je na imanju, to nije ovako izgledalo kad si ti uzela? Pa kuće su, dobar deo jeste, jednu kuću sam renovirala, nisam još skroz završila, a ovo sve ostalo je tako kako je bilo. Jednu kuću sam krenula da radim da bi se uselila u nju, da bi iz nje onda mogla lakše da i ostalo radim. Jer kada si ovde prisutan od ujutru, od zore, pošto ustajemo ovde oko 5-6 ujutru, mnogo je lakše organizovati dan nego kada dođemo u 9 sati recimo.
Ti si iz grada gdje si imala sve, došla na mjesto gdje nemaš struju, nemaš vodu, nemaš put. A imala si i strahove. Pa struje je bilo ovde, tako da sam se nadala, kada sam kupila imanje, nadala sam se da će ta struja moći da se vrati. Pošto je 2014. mislim ovde bio ledolom koji je porušio sve stubove i kablove, da je logično da tamo gde se živi da čovek ima osnovne uslove i da mu se obezbedi to što je nekad imao, u stvari struja. A vodu imam, to je jedan mali izvor koji se nalazi dole ispod objekata, ispod kuća na nekih 200 metara, ali je nadmorska visina, razlika u nadmorskoj visini je nekih 60 metara, tako da nije tako jednostavno to odraditi bez struje. A put je nasut, bio je bolji put. Ova zima je bila malo žešća, pa je i od kiše i od topljenja snega malo izrovan, a i dosta se seku šume, tako da kamioni prolaze i onda i oni malo urušavaju put. Imam 2 cisterne po 1000 litara i to mi neko od komšija doveze vodu, pa pretočim onda u moje cisterne, tako da imam vodu za pranje sudova, tuširanje, a za piće uzimam vodu sa izvora. Taj zid iza tebe koji i ljudi vide sad jako lepo izgleda. Ko je pravio taj zid? Ovaj zid, to smo radili sada na kursu, koji je bio krajem jula. Rađen je od blata. Blatu sam se posvetila pre 4 godine kada sam došla ovde, onda sam krenula da učim i da pohađam ja kurseve kako bi naučila to, da istražujem kako drugi to rade, koji je najbolji način, kako će biti najpostojanije urađeno od blata, zato što je blato jedan prirodan materijal i ja u Novom Sadu živim u kući od betona, a težnja mi je ceo život da se vratim prirodi. I ovo je jedan od načina i ovde sve što radim ne koristim ništa od novih materijala. Radim sa blatom, sa kamenom, drvetom, krečom, to su uglavnom pepelom, to su uglavnom materijali sa kojima radim. I tokom tih kurseva i kasnije mojih ispitivanja sam došla do nekih recepata za zidanje. Tako da prvi kurs uživo sam završila u Račitluku pre 4 godine, pa je onda iduće godine bio kurs kod mene gde je Lehel Horvat održao kurs koji sam i ja pohađala na svom imanju, gde smo započeli renoviranje te jedne kuće koja se sad završava. A ove godine smo imali kurs gde smo radili fasadu kuće, krenuli smo sve korake da prođemo. To je bio moj cilj, da ljudi koji dolaze da nauče nešto, da prođu od prvog koraka, znači od pravljenja blata, kombinacije, kako se određuje kvalitet dobijenog materijala od te zemlje koja se koristi, do primene ovo je prvi sloj koji je rađen, znači od samog prvog sloja pa do posljednjeg, do fasade, kako se dobija taj glatki deo fasade. Tako da smo to sve uradili u 5 dana i ja sam prezadovoljna. Ovo je jedan od rezultata naših ruku, njihovih ruku. Javili su se mnogi bili kojima nije odgovarao datum jer su već imali ugovoreno more, ako je moguće da bude kasnije tamo krajem avgusta je organizovan još jedan koji će se održati u avgustu od 19. do 23. ove godine. Da li ti je u planu da sledeće godine bude više tih kurseva? U planu mi je da bude i ove godine još kurseva i posle avgusta, jer je septembar isto lep mesec, čak nekada bude i oktobar. Nije samo stvar u blatogradnji, nego i u kursevima ili retritovima. U stvari, retrit je odvajanje od svakodnevnog života. Znači, on traje od 3 do 5, 7 dana, 10 dana, kako koji, gde ljudi mogu da se odvoje od svog klasičnog života i provedu vreme
potpuno odaljeni od klasičnih svakodnevnih obaveza gde će moći da nauči ili osete energetsku terapiju, razne dobrobiti za telo, zdravu hranu i tako dalje. Tako da nešto smo već imali ovde, jedan mali retreat prošle godine i planiram da se to uradi i ovde, i ove godine. I isto tako, evo sad sam u dogovorima za septembar mesec za jedan kurs biljoberstva, gde će moći praktično odmah da vide i da nauče o raznim biljkama, kako se primenjuju, koje su lekovite biljke, koje rastu tada, u tom periodu, što je isto jako zanimljivo, jer gledam da napravim ovde jedan prostor koji će nas vratiti prirodi. I da takve ljude okupljamo ovde i ljudi sa tim interesovanjima da mogu da se, čak i da se obrate sa nekim posebnim zahtevom ako imaju, ako to nije obuhvaćeno sa ovim što je meni trenutno ideja. Malo sam pomenuo da si imala strahove, ali nisi objasnila ljudima kako si se sukobila sa svojim strahovima i kako si to prevazišla. Krenula sam od ideje šta hoću da napravim ovde. Znači, to sve što ja hoću da napravim je predivno. Ali u prostoru, jer sam gledala, kada sam tražila imanje da bude van sela, ja sam 3,5 kilometara od sela, u divljini, i tek kada sam uzela imanje i kada sam počela da dolazim ovde i da krčim, da ga sređujem, pošto sam prve godine samo krčila, jer je bilo zaraslo potpuno, jer niko nije živeo preko 20 godina ovde, shvatila sam da je plafon mog boravka u divljini, koji sam doživela pre toga, pre dolaska ovde, kamp na moru. I u ovakvoj divljini nikad nisam boravila, znači to mi je bio prvi strah. Koje su životinje ovde, vremenski uslovi, kada duva vetar šta se dešava na ovakvom mestu. I to su sve bile za mene nepoznanice. U stvari, od kad sam došla ovde, ja učim bukvalno od nule i načine rada i materijale i prirodu, o svemu tek sada učim. Kako funkcioniše voda, šta sa strujom, koji su koraci koje treba da se preduzmu, šta su prioriteti, jer je to u početku sve za mene bilo haotično, jer je sve trebalo srediti u potpuno nepoznatoj sredini, kao što je ova. Onda sledeće, imala sam strah od zmije, jer sam mislila da one vrebaju na svakom ćošku, na svakom koraku, da gledaju da nas napadaju, dok nisam shvatila, dok nisam i njih upoznala i videla da to baš nije tako. Divlje životinje uglavnom beže od nas. Ponekad se pojavi srna, jer ne skonta nas da smo tu, odnosno mene, ili zec divlji koji prođe ovuda. Zmije i dalje viđam, ali 2 do 3 tokom cele godine, pošto sam ja ovde od proleća do zime. Tako da svaki dan sam ovde. Šta sam još od strahova imala? Kako noć izgleda ovde, u divljini, bez struje. Ali su to sve stvari kada se upoznaš sa njima, kao i bilo šta nepoznato što nam se dešava u životu. Prvo osetimo strah i onda se tek kada upoznamo to što nas čini uplašenim, tek onda, kad možemo da prihvatimo to da postoji, da budemo svesni, tek onda možemo da se opustimo. Tako sam i ja. Kakva je bila reakcija tvojih prijatelja i poznanika kad si rekla da odlaziš ovamo? Pa ja mislim da nisu shvatili to baš ozbiljno. U stvari da mene nisu shvatili baš ozbiljno, da ja stvarno ovo želim i da ću stvarno to uraditi. Mislim da su mislili da je to neki moj hir. Ali gomilu puta u životu su mi govorili da je kasno, da si to uradila kad si imala 20 godina, a ne sada. Imalo bi smisla, imala bi vremena. Kad sam krenula za Španiju, rekli su mi da si išla pre 10 godina tamo, bilo bi logičnije. Sad si već matora s 40 i koliko godina sam otišla tamo.
kad sam ovo uzimala isto tako. Kada sam radila neke stvari koje su drugima bile nelogične da mogu da se odrade na taj način i kada su mi govorili da je nemoguće, ja sam imala viziju i to sam uvek odradila. Tako da mislim da je i za ovo tako nešto. I za ljude koji žele da nabavljaju domaće proizvode mogu naći na aplikaciji Povratak na selo. Znaš onog rođaka sa sela što uvek ima sve najbolje i domaće? Sad ga imaš u aplikaciji Povratak na selo. Ovdje se svi oglašavaju besplatno, mali proizvođači, nekretnine, poslovi, sve što vredi i sve što ljudi stvarno traže. Brzo, jasno, bez haosa i praznih priča. Aplikacija za Android i Apple, plus web verzija za one koji vole ozbiljan klik. Povratak na selo, kvalitet, poverenje i pravi ljudi. Sve na dlanu, jedan klik i znaš ko šta ima i kome šta treba. Kako protiče jedan tvoj dan ovdje? Jedan prosječan tvoj dan? Ako pogledaš ovako oko sebe, vidiš šta sve ima da se uradi. Tako da moj dan počinje sa ispijanjem čaja, sa meditacijom jednom i onda krećem da radim to što mi je trenutno impuls da radim. Da li je to završavanje neko vezano za kuću, pravljenje blata, priprema materijala, da li je to sečenje drva za zimu ili seckanje grančica za pravljenje pepela, ili okošenje trave, ili orezivanje, zavisi. Tako je svaki dan. Doručak je negde oko 11-12, ručak oko 6, 5-6 i oko, šta ja znam, oko 9-10 recimo, kada završim sve, kada zalijem tu baštu. Onda otprilike se povlačim i ulazim u kuću, tamo još malo, tada imam vremena za telefon, malo da vidim šta je novo i ležem da spavam oko 10 sati. I super mi je kada ustanem rano jer je onda ceo dan moj. Oko 5-6 ustajem. Imaš i podstanare koji te nekad bude. Uselili su mi se puhovi između dasaka od podaščanja krova i crepa i neverovatno su bučni. Iako su mali i velike su štetočine, mada su mnogo slatki, da nisu glodari i da nisu štetočine, obožavala bih ih. A ovako, mislim da se borimo sada i da vidimo ko će da pobedi. Kad si došla ovdje sama da živiš u ovo selo, kako su te prihvatile komšije? Kako su reagovale? Odlično, ja sam oduševljena bila sa njima. Sa svima koje sam upoznala tada. Pa vremenom sam upoznavala sve više ljudi i imam super odnose sa ljudima. Izlaze mi u susret koliko može i kada, imaju svi svoje obaveze, i decu, i svoje njive, i svoje poslove. Tako da gledamo da se uskladimo. Neko više, neko manje, ali u principu svi su pozitivni. Ovde mi je baš dobro. Osjećam se kao kod kući. Evo, danas će mi baš komšija dovesti vodu. Gledam i ja naravno da pomognem gde ja mogu da pomognem. Prosto da se nadovezujemo jedni sa drugim, jer meni je ideja kada sam došla na selo, kada sam došla ovde, pošto nemam kontakt sa selom od ranije, bila mi je ideja da to funkcioniše kao nekada. Da su svi zajedno, da se svi druže, da svi pomažu jedni drugima, da idu u mobe. Međutim, to više ne postoji, čujem ni u jednom selu da to ne postoji, eventualno 1-2 komšije da tako funkcionišu, tako je i ovde. Ali u principu ja sam jako zadovoljna sa ljudima i sa odnosom sa ljudima u ovom selu. Nadam se da su i oni sami. I vreme će pokazati. Vreme pokazuje, da. Kao što smo već rekli, ti si sama i u sve si ovo krenula sama i sve sama opet radiš. Da li misliš da bi ti bilo lakše da si imala nekog partnera, nekog prijatelja sa kime možeš ovo da podeliš? Naravno da bi, ali ovaj odgovor dolazi od sada. Jer u životu sam često bila sama i u stvari većinu vremena sama i sama sam radila sve što sam radila. Tako da sam bila naviknuta na to. Međutim, krajem prošle godine sam imala neki zdravstveni incident
i posle toga sam prvi put osetila iz dubine, mozgom sam znala da mi treba pomoć. Ali sam tada prvi put osetila iz duše da bi mi prijalo da nisam sama u svemu ovome. Ne samo zbog pomoći fizičke, nego generalno cela priča, pošto je cela priča potpuno prirodna i sa velikim potencijalom i toliko je humana i bliska prirodi. Znači, tada sam prvi put iz duše poželjela da imam još nekog uz sebe u celoj ovoj priči. I tada se rodila ideja o ranim partnerima. Rani su zato što još nije zaživelo to sve što želim da napravim ovde, gde nudim posebne pogodnosti ljudima koji uđu u ranoj fazi sa mnom u ovaj projekat, jer ovo je projekat ozbiljan, baš zato što je sam početak. Kasnije, kada se taj prvi deo bude uradio, potpuno će biti drugačija priča, naravno, kada sve ovo zaživi. Sada je krenuo kamp, radionice su krenule, mali retriti su krenuli i sad treba smeštaj, treba infrastruktura da se poboljša korak po korak. I tu u stvari je otvoren taj prostor za rane partnere. Rani partner ne znači da je muškarac. Znači, ljubavni partner nije što je i poslovni partner. Pritom, to mogu biti žene, mlađe, starije, muškarci, mlađi, stariji, nebitno je uopšte. Bitno je to što je bitno kod ljudi koje bi primila ili prihvatila kao partnere, da imaju bar sličnu viziju kao i ja. Znači, da nema žurbe, da se radi prirodnim materijalima, da nema đubrenja sa hemijom, da nema uništavanja biodiverziteta. Znači, to su neke osnovne stvari koje tražim da se ispoštuju, od kojih ne odustajem. A gdje mogu ljudi da ti se jave? Pa mogu na Instagram stranicu Zemlja čuda Wonderland ili preko Facebooka Nataša Dili. Čime si se bavila dok si živjela u gradu? Pa ja sam učitelj joge i bioenergetičar. Tako da sam držala sam časove joge i radila sam bioenergetske tretmane i energetsku masažu. I pored toga još sam dodavala u taj ceo paket meditacije i korišćenja kosmogeneratora. I taj ceo paket sam nazvala energetski kod. Tako da se bavim energetskim kodom, gde se kombinuju ili sve tehnike ili jedna od njih u zavisnosti od potrebe osobe. Time sam se bavila i u Novom Sadu i u Španiji i evo sada ovde, kada sam osposobila kuću, mogu da primim ljude i da nastavim sa svojim poslom, sa svojom praksom. Kako si počela se baviš bioenergijom? Pa moj tata je počeo da se bavi bioenergijom kada sam ja imala nekih 13-14 godina i onda me povukao da učim sa njim. I od tada sam ja u tome. Kako je on napredovao, tako sam ja išla sa njim u tom procesu učenja i time se bavim evo već 40 godina skoro. Da ne kažem koliko imam godina. Onda sam krenula prvo na jogu, pa sam završila sam i za učitelja joge. A kosmogenerator je tu zato što je moj tata izumeo kosmogenerator prvo kao prvi proizvod koji ja obožavam, jer on utiče na kompletno telo, bez obzira na svesnost našu, da li je sugestija ili nije sugestija, zato što je rađeno su ispitivanja i na biljkama i na životinjama i dobija razne nagrade za to. Posle toga je došao i kosmodisk, po čemu je on i poznat. Moj tata, mislim. Tako da je to osoba od koje sam povukla dosta tih sposobnosti, da kažem.
Da li imaš neku poruku za ljude koji su u gradu, još uvek nisu doneli odluku, a razmišljaju da odu negde ovako dalje? Ne znam da li sam dobra osoba za odgovor na ovo pitanje, zato što sam ja, to što mi je na umu, to i uradim. Bez puno razmišljanja. Ne idem na sigurno. Malo sam hazarder. Onaj ko voli sigurnost, taj će teško da se odluči dok sve ne bude savršeno po njihovom. Što je opet suludo, pošto nikad nije savršeno. Dok se sve kockice spoje, dok deca odrastu, dok posao, dok novac dođe i sve ostalo. Ja sam prosto, ne znam, uzela sam kada se otvorila mogućnost i našla plac, uzela sam ga i krenula u to. Da li sam dobro uradila ili nisam, evo ovo mi je 4. godina ovde. Ja verujem u moju ideju, zavisi sa kojim idejama oni hoće da se ocele. Da li je to jedna romantična priča koju pričaju jer su videli da ostali isto to pričaju ili stvarno imaju potrebu i želju, to zavisi od njih. Ali mislim da je presudno da se stisne petlja i da se uradi to što žele. Jer, ne znam, ja se vodim jednom rečenicom koju sam čula još u srednjoj školi. Da neću da se kajem ni zbog čega u životu što nisam uradila. Time se vodim ceo život. Jesi se pokajala u nekom trenutku zbog svoje odluke? 1000 puta. 1000 puta. Zato što sam sama ušla u ovo, nisam blizu grada, nisam blizu svojih prijatelja da mogu da dođu da mi pomognu da skoknu na dan, dva. Na nekih 350 km sam od Novog Sada i potpuno je drugačije nego kada si blizu. Pitala sam se da li sam normalna, šta će mi ovo, mogla sam lepo da živim bez ovoga. A sa druge strane, kad me prođe kriza ta, kada vidim, kada izađem napolje, kada pogledam sve ovu lepotu, kada vidim da ja uživam u svemu ovome, da znam šta su mi ciljevi, onda sam potpuno mirna i oduševljena i ponosna sam na sebe. Ja bi se tebi ovde zahvalio na gostoprimstvu, na ovom kratkom razgovoru, a i na druženju. Hvala tebi što si bio ovde.